silazak Stauberove stijena. Šapice su aktivne poput mrava, kako oni to gaze. Pa to je nevjerojatno. Da, moram zamijeniti našeg reportera koji je odsutan. Kako će on to teško prihvatiti, ne znam. Ništa, ali moramo vikat kako smo rekli, ono da je bolje bez njega, jel? Nisam ja to rekao, to je Ivan rekao. Ivane, šta si rekao za Mišu? Pa ono nešto da je bolje kad ga nema, jel? Nigdje dalje od Tauberovih stijena. Ma da, prebacite ja sliku. Hajmo cure, skokovi. Kako ne? Imam još jednu rezervnu bateriju. Grije. Vidimo da smo na dobrom tragu. Da, da, da. Da. Sada mi se u nekoj situaciji koju nema na kraci. Da, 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 razumijem, da. Ma super je ta stvar. To je dobro biti. E, ali ja kažem, e. Češ da Mara ne snima gdje bi nam bio kraj. Kad ćeš to što gospodina Nicimira nema, ne mora znači da imam drugu dosadu. Jel da? Ajde, reći ćeš, reći ćeš. Sve na mnog filma neće biti niš. Ali imat ću ja makar i smijete. Moraš ti na ovu izgledu. Ko je taj?